Ženske fudbalske ekipe već odavno nisu neobična pojava u školskom sportu, a devojčice koje su otvorile takmičenje u malom fudbalu u okviru sportskog leta u školi Branko Radičević u Popovcu prikazale su okretnu i oštru igru. U sali u Popovcu održava se sportsko leto i za učenike područnih odeljenja koje imaju veliki broj učenika, pa je ovde odziv uvek veći nego u drugim matičnim školama, pogotovo kada je u pitanju najpopularniji sport, mali fudbal. Odziv dece je dosta dobar, mada nadali smo se da će biti više ekipa, ali mlađi razredi, ne znam iz kog razloga, nisu uzeli baš neko učešće, ima svega prijavljene dve ekipe, takođe i osmaci koji su već na raspustu, oni su se već raspustili, tako da i mali odziv što se tiče njih. Ostale ekipe, peti i šesti razred, i imamo dve ekipe devojčica, onako, znači solidan je broj ekipa. Ipak ovde ima više dece kao što je i uobičajeno i neće moći sva takmičenja da se završe za jedan dan. Napravili smo raspored, odradit ćemo u dva dana, danas je prvi dan, preksutra radimo drugi dan i ja mislim da će to biti sve korektno i kvalitetno odrađeno. Iz škole Branko Radičević u Popovcu i područnim odeljenjima za mali fudbal se prijavilo 17 ekipa, od kojih su dve ženske, ukupno ima 68 takmičara, a završnica će biti održana drugog dana takmičenja. Sportsko leto u seoskim matičnim školama održano je tokom dve radne nedelje, a gradska takmičenja počeće za vreme raspusta.